Ako vam se dopada ovaj divni kolač od vanile i jagode, pogledajte kako se lako pravi svega za pola sata. Pozdrav sa kanala Kuvam svaki dan, pogledajte kako ja to pravim. Najprije ćemo da skuvamo puding od 700 ml mlijeka, 3/4 može, 2 pudinga od vanile. Svako ima svoj način kuvanja, dodala sam i 1 vanil šećer u to i 6 kašika šećera. Svako ima svoj način kuvanja, ja obično stavim jedan deo mlijeka da se zagreje, baš kao što piše u uputstvu, a ostalo, a jedan mali deo pomešam sa pudingom. Evo, pravim ovaj kolač od lisnatog testa. Vidjeli ste, to je ovo deblje lisnato testo od koga se prave one paštetice ili žužu pecilu, kako ko zove, one deblje malo. To ću testo da rastanjim. Obično se pakuju 2 komada i zaleđeno, ja sam ga izvadila na vrijeme da se odledi. Evo, pogledajte koliko sam napravila, otprilike 24 cm sa 16, tako nešto sam uspjela da rastegnem. Nema potrebe da nešto više rastežem, otprilike je debljina bila 5-6 mm kad sam ga stanjila. Evo, puding se skuvao. Brzo to ide, za par minuta, znate već sami. I svaki ovaj deo delim na 4 dela. Na trouglove delim, pa kako ispadne. Na polovinu, pa svaku polovinu sam podelila po dijagonali. Svaki pravougaonik. Znači, dobila sam 8 tih trouglova i imat ću 8 kolača. Predivni će biti, vidjet ćete. U stvari, već sam vam pokazala onu prvu sliku. Kad poređam te kolače, već sam na 200 stepeni uključila rernu. I 15 minuta ćemo peći maksimalno dok ne dobiju boju. Umeđu vremenu skuvani puding stavljam u frižider sa folijom plastičnom od ozgo da se ne bi uhvatila korica. Dok se ovaj kolač peče, to je 15 minuta. Već je onaj puding se napola ohladio, nije baš nešto posebno hladan, a nije ni bitno, jer uz ovaj vrući kolač, uz ovo vruće testo odgovara i onaj mlak puding, jer ću u njega da, vidite kako ću da ga punim. Razvojit ću donju i gornju koricu. Ima tu prostora, vidite, sve je lepo pečeno i unutra. Ima više slojeva, možete bilo koji sloj da razvojite da biste unutra stavili fil. Evo, umeđu vremenu ću pola margarina da umutim ovaj puding. Naravno, može i maslac da se stavi umjesto margarina. Šećera ne treba, stavili smo onih 6 kašika dok smo pravili puding. I ovo se lijepo umuti. I margarin i razmak šao bi na sobnoj temperaturi. Jagode ću seći na tanke kriščice, uzdužno, da ih poređam unutar ovoga kolača našeg. Vrlo je jednostavno, se filuje, nikakav nije neki posebno zahtjevan posao. Svaki kolač ću, znači, da razdvojim. Kako bilo kom sloju, nije važno, unutra je dobro pečen. I tako je lisnat, i ovo testo je tanko i hrskavo i odlično. Za ovaj kolač baš izvanredno. Lepo se slaže. Znači, razdvojit ću i namazat ću gornju i donju stranu i unutra ću staviti jagode. Obilno ću da stavim fila, naravno imam ga dovoljno. Namazat ću obe strane testa i unutra ove seckane jagode. To ću, vidjet ćete, uraditi ću još nekoliko puta i vidjet ćete kako će to biti lepo sve. Kolač je mnogo lep, testo hrskavo, tanko, fino, unutra jagode i jedan fin vanil krem koji se fantastično slaže za ovo testo. Kad sve to nafilujem, evo,
Vidite, još jedan kolač. Znači 8 velikih kolača, jedan je sasvim dovoljan za jednu osobu. Nema potrebe za više, zaista je baš veliki. Vidjeli ste dimenzije kad sam merila. Još ću od ozgoda i poprskam malo ovim šećerom u prahu. I to je to. Predivno izgleda i verujte, svi će biti oduševljeni. Hvala na gledanju i probajte ovo.